ovaj Dux koji mi je stigao od Atlexa, iskreno nisam očekivao ovoliko dobar kvalitet i ne kažem ovo zato što mi šalju, već kažem iskreno, znate da meni bitan kvalitet i ovo je stvarno jako kvalitetno, jako mekano i iskreno mislim da su s ovim baš podigli standard. Imate više boja i više modela, ostavit ću dole prvi link u opisu, tako da check out. Ako naručujete sebi nešto, obavezno kažite da ste došli zbog mene, dobit ćete 10% popust. Opet kažem, jako, jako je kvalitetno. Perfekcionizam relativno može biti i dobra stvar, također može biti i jako loša stvar i definitivno ono što me najviše kočilo u prethodnih nekoliko godina da ne počnem ranije s ovim je taj perfekcionizam, jer mislio sam da nisam dovoljno dobar, mislio sam da to neće biti dovoljno dobro da bih napredovao i ostale stvari, i zato me perfekcionizam toliko kočio. Svaki dan sam bio u fazonu, ajde da snimim nešto, ajde da kreiram nešto, ali ajde ipak neće biti to toliko dobro, i zato je perfekcionizam jako loša stvar. Iskreno mislim da je to urođeno od rođenja, se rodimo s tim perfekcionizmom. Mislim da se kroz život treba boriti protiv toga, jer opet kažem, može jako puno da koči, uopšte nije dobro. Znači, u nekim velikim granicama nikako nije dobro. Što vidite, nisam bi izbacio video u četvrtak, i zašto? Imam ja materijala, znači snimio sam video, ali nisam izbacio. Nisam izbacio zato što jednostavno nije dobar, ne mogu da kažem da je dobar kad nije. Zato baš zbog toga u ina tome planiram da ove nedelje izbacim 4 videa, znači očekujte ove nedelje 4 nova vloga ili videa, vidjet ću još. Baš u ina tome i radit ću to zbog sebe, zbog discipline, i da jednostavno pokušam da stisnem taj perfekcionizam i da jednostavno smanjim to, jer opet kažem, jako je loše. Uglavnom vidjet ćete sve kroz videe. It's gonna be alright, I'm never gonna leave your side. It's gonna be alright, everybody falls down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get up, gotta get up. We're gonna make it through this time. Everybody falls down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get up, gotta get up. We're gonna make it through this time. Ok, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali u malom editu koji sam vam spremio, koji smo snimali pre neki dan. Obavezno bacite like i sub i vidimo se veoma uskoro u novom videu, kao što sam rekao, 4 videa ove nedelje. I eto, konačno će to lepo vreme, tako da očekujte i freestyle vlogove. I eto, mislim da ću se malo više posvetiti treningu u narednom periodu, tako da to će biti više. I da, vidimo se u sljedećem videu. Peace. Lie awake cause you can't sleep without it. Ever feel like you're alone when you're lost but you're already home? Lie awake cause you can't dream.